zdravo ljudi, danas ćemo igrati Hunger Games. Igrat ćemo Hunger Games i kao što vidite sad će vas ubio sigurno, to znam. Evo, već počinje. Mama. Jo, sad se oni fajtaju. Jo. A kao, ne, nikada 0.27. Prelistavaj. To je bilo to što se tiče ove epizode Hunger Gamesa. 5. epizoda je bila kratka kao i sve ostale epizode Hunger Games. I